Crnogorski reprezentativac ima 27 godina. Stigao je iz ukrajinskog kluba Karpati. Pre toga branio je boje Partizana, ruskog Saturna, Sportinga iz Lisabona I engleskog Blackburn Roversa. U prethodnom klubu nije izašao na teren 5 mjeseci, zbog čega se je odlučio za Novi Sad. Treba će nekoliko vremena duđen, pošto nisam igrao baš neki malo duži period, ali eto da ću se od sebe da pokažem šta mogu. Transfer se desio zahvaljujući Kežmanu, dodao je Vukčević. Vojvodina kao klub mu se dopala zbog odlične igre u Evropi, dobrog tima I trenera. Rekao je da može da igra na svim pozicijama, a I upravi kluba su se složili da je univerzalac. Mi smo odlučili da ga dovedemo ovde, da pojača konkurenciju u našem timu I da damo do znanja da idemo ka našim ciljevima. To je da svaku utakmicu ulazimo maksimalno oprezni, maksimalno idemo na tu pobedu željenu. Vukčević već trenira sa ekipom. Očekuje se da će pravo nastupa imati ovog vikenda u Jelen Superligi protiv Voždovca.